Miki ide ima da vidim šta se dešava na imanju, a ti troši uvijek si... Evo, inače... još mi je ostalo 300-400 dinara. Znači, Miki je naš... Ne žalim. Najveći radnik u porodici Đurića je bio njegov deda koji imao 1000 konja i manje. Nije imao to. Miki je sve pročarno, Miki je sve pročarno i potrošio sve. Miki je sve potrošio od pokojnog džeda, sve. Nisam ja tata. Tata, nisam ja. Tata pa ti. Tata pa ti, Miki, prijatno da uđeni. Tata pa ja. Tata pa ti. Hoću, znaš koju pesmu? Sad ću ti reći. A kad dođu brevi... Pevaš se Vdalinke. Da. Stvarno? Da ne znaš slučajno da sam ptica. Taj teška ubija. Jeste teška, znam, ali... Teško to zbog glasa. Pa nije mi problem, nego takve pesme uz harmoniku, ajde, ajde, probam. Mnogo je teško. Takve pesme uz pare. Kad dođu brevi sutra, majo, nemojte se baviti. Ajde, Boro. Bora, Sveka, voli kolega. Uf, ne mogu bez... Karanfil se naput sprema. Karanfil se napust sprema i peva, a da ga mu konja seda i plače, a da imaš 1000 dinara ako mi ovu pesmu neko otpeva. Koja? Safet Isović negde u daljine. Dajem ti 1000 dinara od ove budžeta. Molim, znaš koja je to pesma? Znam, ne... pogled mi se gubi. Molim te, otpevaj mi to pa da umrem. Molim te, to patim za jednom devojkom kad te molim. Kad te molim. Negde u daljine pogled se gubi nekog bi da... To nema bolje pesma. Negde u daljini pogled mi se gubi, nekog u daljini, moje srce ljubi, prolazi mi mladost i u čežnji vene. Daleko od mene prolazi mi mladost i u čežnji vene. Daleko si draga, daleko pa nisam, pa bevač ti pokočeš, me ludaku. A zarasle su staze moje. Ma sve može. Još ta i ne morate. Drži ove pare. Ne, ma ne dolazi u ovdje. Ne dolazi u ovdje. Pa na Ljutiću. Jasno, ne bi dao ti sve. Na Ljutiću se svega. Ne pada mi na pamet to s tvoje pare. Pa ti ja Indijana za vraćaš pare. Neću progovoriti s tobom. Možda mi kupiš kutiju cigara, ne pada mi na pamet. Pa ne, pa ja ste to dao. Ti si meni načinila plezir kao da sam bio... Pa da si normalno, ti normalno, pa da ću vraćat pare od muzičara. O Bože, braš da ti ja ličim. Majke mi da... Ja ličim na Indijanca. Pa neću progovoriti. Aj, Zorice, vam se bavati. Zarasle su staze moje i sad one puste stoje, bele ruže, nema više pokraj staze da miriše.
pesmu. Bele ruže nema više, pokraj staze da miriše. Hvala, prijatno, učinili ste mi večer. Prijatno, kad budemo para, zvaću vas kodom. Ne, zjebava, molim. Ne, pa nisam ja kuću, ja vratao, sti zanadilo, ne, zjebava. Niki, bre, pevala sam ti Duganski, budao. Beži, ne, kakvi. Ja sam to dao, čaj Indijana, vraćam pare što sam ti dao. Ne pada mi na pamet, sti normalno, kako vraćanje. Ti si mene, meni raspoložila večer, kako vraćanje pare. Ja sam ti pevala Drugarski, budao. Ne, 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 to si ti zaslužila. A naljutiću se, majke. Da me nisi pogodila, da ja ti ne bi dao. Miki, bre, udaku. Čekaj, da mu vratim pare. Ne, treba da vraćaš, šta što vraćam pare, ja ličim na Indijanca da vraćam pare što sam ti dao. Ne, ljubavi, pa ja te volim. Ja to nisam dao za šou, ja sam to dao zašto si me pogodila u srce. Kakvi, nek si živa i zdrava. Pola men, pola men, pola, pola. Čekaj, da daži. Pola men pjevao sa strofu Rane, Rane. Sa pjevao Rane, koga jebe ba? Rane, Rane, moje teški. Gde je Slobe, Slobe, daj. Slobo! Hvala lijepa. Dođi vamo. Ša tu džaba pjeva, boli me kure sve. Slobo kralj, prvo broj puziva. Uzmi pare, Slobo, vamo. Uzmi pare, vamo. Slobo kralj, prvo broj puziva. Uzmi pare, vamo, čoveče. Kao u prodavnicu da ga nazivim. Posao je posao, Šafonir, on uzme pare za svih bolice. Ti si legenda, prvo brojiš pozivan kao prodavnicu da te ne zajebu. Slobica. Češće će ovo. Ali će prštir u led sutra. Biće sušno. Ej, materalo nas nešto. Pa znam, ali čiči. Ja dođi ću ti. Ja napravim neku... Daško, lepo uzme 5000. Sve, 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 ove stare što ja volim. I ja isto. Druže, ja nemam ništa protiv narodne muzike, ali ove, da uzmem mokre mi ove. Ali ne ova seljana što oni slušaju turbo folk, ovo su prave pesme, samo da obučem trener. Pa ja to znam, ja te i volim.